Je li Srbija prihvatila? Nisu ni Evropa ni Srbija prihvatili to realno stanje koje je Hitler nametnuo. I danas ima Srba koji ne prihvataju realno stanje koje prihvata predsednik ove države. To su Srbi koji danas stoje dan i noć na barikadama na Kosovu i Metohiji. To su Srbi koji brane našu postojbinu, našu slobodu. I mi ovde dajemo njima punu podršku i zahvalnost. Milivojević, car iz Skadarlije, će da nam izrecituje svoju pesmu o Kosovu i Metohiji. Izvolite. Hvala. Oj, Kosovo sveta, zemlju srpski biser. Kosovo i Metohija, to srpska oka dva, ako bude zatrvalo, to je srpska vojska sva. Kosovo i Metohija, to je jedno isto, tu se davno pisalo ćirilično pismo. Kosovo je ćirilica od 30 slova, to je celo srpstvo pravljeno od Kosova. Kosovo je srpsko od starih davnina, ako ga bude napadao, razneće ga mina.
Kosovo je srce srpsko, Srbija od snova, to je srpska kolevka pravljena od Kosova. Kosovom se ne trguje, to istorija dobro kaže, Srbi će ga odbraniti, Bog dragi tako kaže. Car Lazare srpski, da si sada s nama, branili bi Kosovo zajedno sa vama. Ko će sada vraćo Srbi zameniti Lazara sa Kosovom, nikad Srbi ne žele pazara. Kad bi mogo da ustaneš sve bi redom s ovo, dižite se vraćo Srbi, branite Kosovo. Da gasimo svetu zemlju, nikom je ne damo, gerila je zapala mnoge kuće tamo. Nema više čekanja, sveta zemlja gori, dižite se vraćo Srbi da Kosovo nizgori. Kosovo će dobiti svoju drugu slavu, pokazat ćemo celom svetu da smo mi u pravu. Sveta zemlja Kosovo, srpski zagrljaju, nećemo te nikom dati da te rastrgaju. Ti si uvek srpsko bila, ostaćeš i sada, čuvat ćemo tu kolevku da nam ne propada. Čudovišta nastaju, otimajući naše, sačuvat ćemo Kosovo, proterati paše. Sačuvat ćemo tebe, svoju svetu glavu, sačuvat ćemo Kosovo. Slavit ćemo slavu! Hvala! Hvala gospodinu Milivojeviću. Ma nema, sastav je bolje nego bilo koji te... U članu 5 Ustava Srbije kaže političke stranke ne mogu neposredno vršiti vlast, niti je potčiniti sebi. U članu 6 kaže niko ne može vršiti državnu ili javnu funkciju koja je u sukobu sa njegovim drugim funkcijama, poslovima ili privatnim interesima. U članu 115 piše predsednik Republike ne može obavljati drugu javnu funkciju ili profesionalnu delatnost. U članu 112 se određuju nadležnosti predsednika Republike. Predsednik Republike predstavlja Republiku Srbiju u zemlji i inostranstvu, ukazom proglašava zakone u skladu s Ustavom, predlaže Narodnoj skupštini kandidata za predsednika vlade, pošto sasluša mišljenje predstavnika izabranih izbornih lista, predlaže Narodnoj skupštini nosioce funkcije u skladu s Ustavom i zakonom, postavlja i opoziva ukazom ambasadora Republike Srbije na osnovu predloga vlade, prima akreditivne i opozivna pisma stranih diplomatskih predstavnika, daje pomilovanje i odlikovanja, vrši druge poslove određene Ustavom. Predsednik Republike u skladu sa zakonom komanduje vojskom i postavlja, unapređuje i razrešava oficire Vojske Srbije. Vidite, u ovom članu koji određuje nadležnost predsednika Republike Srbije, kao i u celom Ustavu, nigde ne stoji da predsednik Republike Srbije može da bude, da sme da bude predsednik jedne političke stranke. Gospodin Boris Tadić je neprekidno predsednik jedne političke stranke, demokratske stranke. Na taj način on krši sve ove članove Ustava koje sam pročitao. Član 5, član 6, član 115 i član 112. Gospodin Boris Tadić je počinio funkciju, položaj, autoritet, ugled predsednika Republike Srbije interesima jedne političke stranke. On vodi politiku, upravlja Srbijom u interesima svojim i jedne političke stranke. Na to nema prava i krši neprekidno Ustav Republike Srbije. Tvoje glase, Bosna mi se.